obični prekidači imaju jedan izlaz, jedan ulaz i praktično ne možemo s njima da pogrešimo nešto veliko. Međutim, često nas mogu zbuniti ovakvi prekidači koji služe za napon od 220 V, ali u sebi imaju sijalicu, signalnu sijalicu i imaju više ovih kontakata od dva. Ova ima tri, a ova ima četiri kontakta. Vidimo, ima i drugih, ali ovdje su ova dva samo koja ćemo testirati. Oni mogu da nas zbune, ali probat ćemo to da razrešimo vrlo lako i jednostavno. Evo ovdje je šema ovog, recimo, našeg prekidača. Evo ga, izgleda, vidite, ovako. Znači, šema je praktično, pa ovo sam ja ručno nacrtao, samo čisto da vam objasnim kako to funkcioniše. Imamo ulazni napon, 220 V, i faza je ulaz ovdje, i izlazni napon je ovdje, kada prekidač je uključen, izlazni napon, u tom trenutku struja stiže i na ovu sijalicu, a s druge strane, da bi sijalica radila, moramo dodati nulu. Znači, to su nam ova tri kontakta su ovdje ova predstavljena. Kako bi radio ovaj naš prekidač, kasnije ćemo to testirati, sad samo čisto da vidimo, da se upoznamo. Naravno, znate što znači ovaj znak, to znači da je struja 220 V opasna po život, da se ne biste igrali sa tim, a kasnije ćemo pokazati kako to sigurno ispitati i provjeriti. Ovo je šema ovog našeg drugog prekidača, evo kako izgleda, on ima četiri kontakta, 1, 2, 3, 4, znači on je, evo ga, ovako ćemo krenuti kako ovdje stoji na slici, ima kontakt, ali on je praktično jednostavniji za ugradnju nego onaj prethodni, jer ovdje ne treba da vodimo brigu o tome šta ćemo, praktično obe žice i fazu i nulu dovedemo na ulaz i praktično fazu i nulu na izlaz. Kada prekidamo obe žice su prekinute i jednostavno nemamo nikakvih problema sa bezbednošću, kao što nije slučaj kod onog prekidača. Znači, tamo je potrebno prekinuti fazni vod da biste bili bezbedni i zaštićeni. Kod ovog prekidača je jednostavno, kao što vidimo, kada se propusti struja i faza i nula dolaze na sijalicu, sijalica svetli i samim tim se šalje na naš potrošač. Što radimo prvo kad imamo ove naše prekidače? Prvo proverimo da li su ispravni, da ih ne bi posle ugrađivali, zato nam služi ovakav aparat, oni sada više unimer, više su, veoma su jeftini i praktični su, tako da preporučujem da ga svako ima, jer vas štiti od rada sa visokim naponom, a samim tim ste bezbedni. Evo ga, znači on, vidite, radi, ako ne, čujete, znači ova strana radi i ova strana, čujete, to je to, dobro. Kod ovog prekidača, prvo što moramo odrediti koje su dve žice zadužene za protok struje. Vidite da malo drugčije su boje. Ovo je ovdje malo žuća, a ovdje su dve iste boje. Ovo što su dve iste, pretpostavljam da su za protok struje, pa ćemo probati. Evo ga. Vidite? Ne, evo ga, to sam zadimao. Evo ga. Vidite, znači radi. Ovdje nam praktično ide nula na ovu, našu. Znači, da bismo testirali da li je ispravna sijalica u ovom našem prekidaču, nažalost moramo direktno da spojimo na visoki napon 220 V, što je dosta opasno, a zbog toga koristimo ovu našu improvizovanu test ploču kako bismo što manje bili u dodiru sa direktnim naponom 220 V. E, ovdje ćemo da uključimo ovo. Znači, i ovaj naš prekidač bi trebao, kada pritisnemo, da propali lampicu, jer setimo se kako izgledala šema. Evo ga, vidite, lampica radi. Znači, on je ispravan. Evo ga, znači, lampica radi i dalje. To je to. Ispitali smo. Evo, sada smo ovaj naš prekidač, koji smo malo pretestirali, vidjeli da radi, spojili na ovaj potrošač, u ovom slučaju to sijalica. Pa ćemo isprobati da vidimo kako radi. Naravno, sve smo radili van, nije bilo priključeno na napon. Sada spajamo napon. Znači, vidite, treba li da radi. Radi i lampica, radi i sijalica. Ovi su prekidači mnogo bolji iz bezbednostnih razloga, jer ovdje teško možete da pogrešite. Ulaz, prekidati jednu i drugu žicu, tako da bukvalno ni faza ni nula ne dolaze na potrošač. Što se bezbednosti tiče, ovi su prekidači mnogo bolji.
Evo sada smo povezali ovaj naš drugi prekidač. Vidite, setit ćete se šeme, pa zbog čega smo ovako povezali, da bismo proverili da li radi ova lampica. Uključujemo. Znači, evo ga, trebalo bi da radi kada ovo pritisnem. Evo vidite, radi lampica, ispravno. Evo ga. Znači, radi. Isključujemo. Da bismo pokazali kako radi ovaj naš prekidač, mogli smo da spojimo ovako, vidite već kako ide, in, out, i direktno ide na potrošač jedna žica i ta ista ide ovde, setimo se šeme da bi svetlo moglo da radi. E sad, da ćemo ovaj naš priključiti. Znači, uzet ćemo naš prekidač, treba bi da radi. Evo, vidite, znači, prekidač radi, stroje radi, evo, to je to. To je ono što ima da se uradi, znači, ispravan je prekidač, kada svetli ide na potrošač. Međutim, šta je bitno ovde da uradimo, pošto nam je ovo preflatno, radit će u jednom i drugom smeru, ali bitno je da vidimo gde nam je faza. Vidite, ovde nam je faza s pogrešne strane, znači, kad budemo radili, radit ćemo ovako. I evo, sada faza ide na prekidač, pa na sijalicu, a ovdje nula. To ćemo raditi iz bezbednostnih razloga. Vidjeli ste da radi u drugom vrsti povezivanja, ali zbog bezbednostnih razloga ovo vam je praktično ispravna montaža, da neko ne bi nastradao, jer ukoliko bismo fazni vod puštali na potrošač, moglo bi se desiti da nešto diramo čačkom i da mi napravimo nulti vod i da nastradamo. Eto, toliko. Mislim da je